Ne treba tu pričamo gdje smo, šta smo, nego da vidimo šta je na pasaži. Evo, krenut ću ti od ovog čoška. Ovo će mi budu menu banane. Možeš, kak ne mogu, sad to i pisaš. Ja bi se teoretski mogao, ti s mobitelom, znaš, samo što sad nemam ja ovaj štab za mobitel. Da. On je za selfie štab, pa? Pa, da sam dao nekakve djece koji će to kuće. I to je po celoj dužini. E sad to ne znaš šta je. Cvitno je ovdje, cvitno je ovdje, ide. Ispire fasadu, šta li ispire? Šta li? Šta je i suđenja prozor dovoljno. To je ovaj...